hvala Boris. Da sam rekao Borisu pre 10 dana sam u Rijeci bio step 3 pri sveučilištu u Rijeci, koji taj step 3 vodi Boris Golob, a moj dolazak tamo je dogovorio Boris Popović i shvatio sam važno je zvati se Boris. I važno je da registrirali da imam sako, tako da mogu da skinu ovaj sako i da mogu komotno da pričam. Što sam rekao koleginici, priznaću vam da sam 84. upisivao fakultet i hteo sam da upišem žurnalistiku. Čitao sam sve manje onih seća, neki polet izlazi u Zagrebu, student, nešto sam ja čak i pisao neke aforizme za student i to je bio sva sreća da se to tamo objavljivalo i onda je moj otac meni rekao, ja sam iz Novog Sada, žurnalistika nije bila u Novom Sadu tada i rekao je možeš, ali znači ideš u Beograd, onda je krenuo, šta ti misliš da će svako bude Goran Milić, ja znam da ti si sad uložiš, tad je Goran Milić bio pojmova, završit ćeš ti meni kao urednik, tad su fabrike, tvornice su imale ozbiljne novine i kaže, to je većina njih tamo završi i tako, nisam ispunio tu svoju želju, onda sam sasvim prirodno upisao strojarstvo i završio sam to, čak sam bio asistent par godina, ali srećom i po meni po to strojarstvo, ja se tim nikad nisam ozbiljno bavio. Izvolite, sve gledam ovdje ako snimaju što što nema nikog. Pa ono sve razmišljam da pređemo ovdje. Dakle, 25 godina je prošlo od kad je, rekao, u Novom Sadu osnovano ono što se danas zove, tako jasno, ACE. Ovo A je od Adižez, Adižez je prezime čovjeka koji se zove profesor doktor Isak Adižez, odnosno tati mama su mu dali Isak Adižez, ovo profesor doktor napravio posle sam, osnivač instituta u Santa Barbari, koji je već 40 godina postoji. Čime se mi to bavimo? Samo to je centrala u Novom Sadu, jedna kancelarija u Beogradu, jedna kancelarija u Zagrebu, jedna kancelarija u Sarajevu, pa onda ovo CE, odakle dođe, tako kao jugoistočna Evropa, iako mi se sad počinje ovo Adriatic regija, to mi se više sviđa, ali nećemo sad opet da menjamo imena. Da se vratim, čime se mi to, nas 17 na platnom spisku, bavimo, i danas ima problem kad trebamo u minut, dva, na nekim sedim, šta ti radiš, Borise, onda ako mi nije stalo, ja im kažem projektujem informacione sisteme, što nema veze. Moja rodbina svi misle ono nešto sa kompjuterima, nema nikakve veze, tako s kompjuterima, ali lakše mi je nego da izgovorim ono što je nešto najbliže, a najbliže i reč je reč koja se zove management. Te traume imamo od tih 94. 95. kad smo stupili u vezu sa Adižez institutom, kad bih sreo neke ljude koji me znaju iz Novosadske Varoši i pitaju me gde si, Borise, šta na fakultetu, nisam na fakultetu, gde si? Ja kažem, u Adižezu, Adižez, a šta radiš u tom Adižezu? Što se vodi da igram, bavimo se menadžmentom i onda onako neki pogled, otprilike bio čovjek na svom mestu, šta će njemu sada, jel tako, da mulja s nečim što se zove menadžment. Nažalost, je ovih četvrta veka, ovo baš grubo izgleda, zvuči prema meni, ali nekako i dan danas imam nekakvu traumu da izgovorim tu reč menadžment. Šta je ono, ovi Amerikanci su i tada vikali organizaciona terapija i mi smo jednim delom i dan danas vezani franšizom za njih, a nešto smo i sami učili pa se razvijali, što su tražili te 95. da na visit kartama napišemo ovoj posjetnicama da smo organizacioni terapeuti. Ovdje vratno imaju ljudi koji su rođeni 95. a to da sam napisao da sam organizacioni terapeut, verovatno, ja sam rekao napisat ću, ali da mi vi šaljete pare iz te iste Amerike. Ali gro našeg biznisa jeste vezan za tu organizacionu transformaciju ili organizacionu terapiju, a negdje će se provući pa će možda biti jasnije šta je to. Imamo naše programe razvoja menadžera, naš leadership program, nekoliko kolega koji se bave Kaizen leading procesima i ovo je moja beba obiteljske kompanije i ono nije sad da želim da budem sentimentalan,
Ali mislim da ovako, ovu priču što vama pričam, trudit ću se da ne pričam više da jednom godinu, dve i da izađem iz ovoga, ovo već pričam 20 godina, a da se bavim samo obiteljskim kompanijama, zato što je tu jako je veselo. Otkad se bavim obiteljskim i što se više bavim obiteljskim, ne treba mi ni španske serije, ni antičke drame, a to se nam sada dešava po prvi put na ovim prostorima, za razliku od Šveđana i Skandinavaca koji su vreme prošli na pametnije stvari, mi smo eksperimentisali s količime, tako da šta nam se dešava prvi put nam se dešava tranzicija sa generacije osnivača na generaciju dece, što vlasnički, što upravljački i rekao, to je prilično veselo. Evo, ja sam i doneo, napisao sam i knjigu koju ću ostaviti za vašu knjižnicu ili kako zove, osnivači, naslednici i menadžeri, a doneo sam i, evo ja vama u novine, doneo novine, one moje traume iz mladosti, ja tako da budem, da se bavim novinarstvom, ispoljavam sad tako što maltretiram svoje zaposlenike i kolege, da makar jedan put godišnje napišu neke tekstove. Ovo je trojezično, je izdanje i na srpskom, i na bosanskom, i na hrvatskom, pošto su odatle pisali, pa eto, ja ću to ostaviti kako bude zainteresovan moće čitati. Danijelo, ajmo dalje. Sad će da iskoči ovo promjene i kad sam rekao da 20 godina pričam, je 20 i nešto godina, ali zaista ne preterujem. Ja mislim da je blizu 1000 ili 1000 puta, ili ovaj slajd iskočio kako što bih ja tiknuo, ili što bih napisao ovo promjene. Jedno preko 10 godina, kad bih pogledao publiku, pogledao ovo, ili pogledao i ogledalo, došao do negdje spoznaje da mi koji ljudi imamo šizofren odnos prema promjene. Treba smo reći šizofren, pričamo o nekoj klinici, onda su mi lekari, liječnici objašnjavali da šizofren nije dobra reč, su rekli neke dve na latinskom, ali to nisam da pamtio. A šta ja mislim kad kažem šizofren? Mislim da svakom od nas se provuče kroz glavama, o Bože dragi, kad će već nešto da se promije u mom ličnom životu, u ovoj kompaniji u kojoj radim, u ovoj državi u kojoj živim, tako. A onda mi svi isti kroz pola sata odgovorimo, o Bože dragi, kad će ovaj tempo promjena da se smiri. Izvinite, meni tu nešto nije u redu. Prvo pitaš kada će nešto da se promeni, a onda pitaš kada će nešto da se smiri. Kad će se promeniti, ne znam, menja se stalno, ali sigurno znam kada će se smiriti za svakoga od nas. Kad će da stane tempo promjena, Mirogoj, onog trenutka kada ne bude nas, tada više neće biti promjena i ono čega moramo biti svesni, ovdje piše, ali ne vidi se, promjene znači život. Što smo živjeli, to je više promjena, što je više promjena, bit će više problema. Tako može kaže, ček, kako se iskoči odmah na probleme, ajde kad je nešto nepovoljno, nešto neočekivano, nekakva opasnost, ali nešto što izgleda kao povoljna promjena, zašto i ona dovodi do problema? Nemam pojma, zamislite da sad Boris dobije nekakvu poruku da treba u ponedeljak da se javi u kanadski ambasadu, kaže dođite tamo hitno, on dođe, tamo ga dočeka onaj poslanik, onako, kaže primite moju slučaju, ne znaš šta je to, kaže umre vaš djed ujak u Torontu, u nekoj 95. godini, nisu mislili da će umret, ali je umro, i kaže ostavio je pismo, oporuku, testament, i biže drago ovom Borisu kojeg sam puno voleo, a nikad ga nisam video, ja sam već došao, možda ga da puno voleo. Ostavljam ovih 25 milijuna kanadskih dolara, ali da ih obavezno tamo uloži u 24 sata do 24 sata. Bila promjena, gdje je ovdje problem, gdje nastaje problem onog trenutka, Boris se vrati, sedne sa onima koji tako iznad i ispod njega odlučuju, ajde vidimo šta ćemo sad 25 milijuna. I ja vam garantujem da nakon pola sata bi oni već došli do zaključka da ona matorac hvala u Kanadi mogla da ostavi makar 35 milijuna. Da bi mi zadovoljili sve ono što nam je hvala pa nakon. O čem pričam?
I kad imamo nekakvu šansu ispred sebe i u menadžerskom smislu postavimo pitanje, a kako ćemo mi tu šansu da iskoristimo, mi pred sobom imamo problem. S tim što istu situaciju neki ljudi mogu da dožive kao problem, neki ljudi mogu da dožive kao šansu. Ima tu jedan vic, Boris me već najavio, da ću... Ja sam smatram da sa ozbiljnim stvarima ne mora pričati na preterano ozbiljan način, ali mogu da se pošalju jako ozbiljne poruke. Nekad malo rizikujem i znam da ima nekih ljudi koji smatraju da sam neozbiljan tip, ja smatram da sam izuzetno ozbiljan, bit će i par viceva, samo da bi ilustrovao i da bi zapamtio, pa jedan taj jedan vic, ista situacija, kako neki ljudi na različite načine gledaju, kaže, vode čovjeka kroz ludnicu i na prvim vratima on čuje neku lupu, Nataša. Kaže, pa lupa, šta je bilo? Pa kaže, da ljudio sam neku Natašu, ta Nataša ga nije htela i evo ga završio u ludnici. Ide on Petar vrata, on kaže, Nataša. Kaže, šta je bilo s onim? Kaže, on je oženio Natašu. Znači, je onako ista Nataša, ali što smo življi, vraćam se, bit će više promjena, što je više promjena, bit će više problema. Ovo je važno da razumemo, jer negde prirodno je kod čoveka, pa s time se ja susrećem i u mom redovnom poslu, da dođe u onu situaciju kad neće biti problema, kad je sve mirno, kad je sve u redu. Sve sam, pre neki dan sam večerao u Splitu. Trenutno sam si tako zakuo, rekao sam, kad me ljudi pitaju kako se, ja kažem da mi je neko ovaj raspored napravio, sam sam napravio, ja bih ga tužio za mobbing i dobio bih garantovano na taj spored. Znači, sam se dobio na Rijeku, a bio sam u Prištini gde sam nisam. Evo, sedim s jednim prijateljem u Splitu i pričamo i on kaže, malo večeramo, a prijatelj klijent, tamo 60 godina, kaže, ja kad tebe znam, imam više problema nego što sam imao kad sam tu uzio. Kako misliš, I onda vratimo priču, mi te večeri razgovaramo kako oni trebaju da plasiraju neki svoj proizvod na tržište Švicarske. I ja se setim, kad smo se mi prvi put upoznali, glavni problem koji je bio tada u toj kompaniji je bio što nikako ono što oni prebroje na magazinu ne može se složiti s onim što kompjuter izbaci. To je bio glavni problem u tom trenutku. A sad o čem pričamo? Sad pričamo o Švicarsku. O čem ja vama pričam? Dok je glava tamo pre 10 godina bila u magazinu i branje, nisu ni znali da postoji Švicarska, a kamoli da u toj Švicarskoj nešto može da se radi. Šta radimo rešavajući, evo sad sam bacio i sledeću reč, koja će sasvim prirodno da iskoči rešavajući probleme koje nastaju sve promjena, šta radimo? Pa se pripremamo se za sledeću vrstu problema, za veće probleme, ako će da budem grup, za kvalitetnije probleme, za drugačije probleme. I još jedan put, razlika između ne još jedan put, nego na drugačiji način, razlika između uspešnih i neuspešnih nije u tome što su uspešne kompanije rođene, ne znam, po srećnom zvezdom, Merkur im je u 7. kući, pa su oni zato uspešni, a ovi neuspešni baksuži su rođeni pod nesrećnom zvezdom i Jupiter im je u 9. kući, pa su zato neuspešni. Razlika je u tome kako se odnose prema tome što su problemi, odnosno kako rješavaju te probleme. Ovo je sve logično za početak. Što smo življi, više promjena, problemi, rješenje. Šta znači rešiti problem koji nastaje usred promjene? Nama ga znači uvesti novu promjenu. Znači, i mimo naše volje se dešavaju, mi rastemo, povećava se broj uposlenika, ako moramo da se reorganizujemo, moramo jedno, drugo, treće, šta radimo? Moramo da opet nekakve promjene uvodimo. I kako se sad izvući iz ovog brzinog kola? Pa dve stvari ovde biti. Prva je, opet vic. Ovo je baš najvajatiji i muka mi, ali nema ovdje. Stvarno mislim da ga pričam 25 godina. O tome kako su, i još ono o trcama koncentracije. Krenulo su dvojice na safari da jure lavove i u nekom trenutku je traže, nema je lava i oni seli da se malo odmore noge, izvoli se, u jednom trenutku lav počinje jedan dan. Dođe tu. Izvoli se i u tom trenutku lav počinje jedan da trči prema njim. I jedna se snaginje počinje da ova patike, a ovaj kaže, što može patike, ne možemo pobegnemo brže od lava. Ja ne mogu da trčim brže od lava, a mogu da trčim brže od tebe. Znači, ja ću da pobegnem, a tebe će lava stići. Šta ja ovdje hoću da kažem? Hajde da rješavamo
te probleme brže od konkurencije. Znači, nema tu šta da se lažemo, tempo promena je sve brže i brže. Ćao, nema tu sad. Ima neki teoretičar, kažem, nije tempo promena brže, nego je samo naša percepcija tako. Ja opet ko grupu inženjer ne vidim razliku, meni sasvim sve jedno, jel tako? Tempo promena je sve brži i brži, hajde da ih rešavamo brže od konkurencije i svesni ne možemo da rešimo, ajde dođite i bilo, svesni da ne možemo da rešimo sve probleme ovog sveta, hajde da vidimo koji su to ključni problemi i te ključne probleme rešavamo. Šta znači rešiti problem koji nastaje usled promjene? Znači dve stvari. Znači, s jedne strane, namerno idem da me ljudi zapamte, znači, s jedne strane doneti odluku i znači, s druge strane, sprovesti odluku. Zašto se ja ovako šetam i sad ću šetao par puta da ne rizikom da ću pasti, da bi me zapamtili, dva su ambijenta, dve su klime. U jednom ambijentu, u jednoj klimi je veća verovatnoća donošenja dobre odluke, u nekom sasvim drugom ambijentu, u drugoj klimi je veća provedba te iste odluke. U kom ambijentu je veća verovatnoća, bit će lako pitanje, veća verovatnoća donošenja dobre odluke, ne bilo kakve odluke, nego dobre odluke. U kom ambijentu je veća verovatnoća donošenja dobre odluke? Da li onome što se naziva demokratijom, kažem demokratija, onda mislim pravo da kažem šta mislim, da dobijem informacije koje se tiču nekakve, tiču mene, da li je veća verovatnoća donošenja odluka u tom demokratskom ambijentu, dobrih odluka u demokratskom ambijentu, ili je veća verovatnoća donošenja dobre odluke u diktaturi, dobre odluke, u diktaturi gdje vam kaže bit će ovako, bit će onako. Gde bi trebalo, ovako da mogu idem dalje, nema vremena, veća je verovatnoća u... Pa vjerojatno u demokraciji. A, trebalo bi, majko. Znaš što imamo, ali mi godinama imamo svi isti problem, znaš, mi smo potrošili reči, nismo počeli da ih koristimo. To kada nas kaže demokratija, prevara, poštene mlade narode, to je demokratija. Ovde se nevladine udruge bave politikom, neprofitne peru pare, sve novačke kod nas, pa tako da i ti kad kažeš, da, na demokratiji je veća verovatnoća donošenja dobre odluke. A gdje je veća verovatnoća provodbe? U demokratiji ili u diktaturi? U diktaturi. To je nekakav mali kunst dobrog upravljanja. Kako biti demokratičan, otvoren, dok donosimo odluku, a onda, onda idemo na diktaturu uz provođenje. Šta je problem? Neretko je problem da se mi ponašamo upravo obrnuto. Rekao, zna se. Odlučivanje može biti autokratsko-demokratsko, provedba može biti demokratska diktatorska. Šta je autokratsko odlučivanje, demokratska provedba? To se zovu novogodišnje rezolucije. Šta je to? To je na onom ličnom privatnom životu je, oni što ostavit ću cigare od sutra, tako, ići ću na dijetu, trčat ću, od sutra, od ponedeljka, od prvog, od nove godine, to su godinama, tako da treba nešto promeni, i onda kad dođe sutra, ponedeljak prvi, jel tako, onda krene demokratija, onda krene demokratija, pušit ću 5 cigara na dan, samo uz kafu ću, i tako dalje, sve ga bacati na trčanje, hodanje i na dijetu. Isto se to dešava i u organizaciji. No ima da se zna reda ove filme, od ponedeljka ćete vi meni. Dobro, ako ćete od ponedeljka, jel tako, paži, onda ćemo vidjeti. To se ono godišnje. Znači, to je obrnuto od ovog što sam pričao. Ovo se još manje sveta seća, bila je nešto što se zvalo samoupravljanje, veliki radnički savet. Pa su svi sedeli, pa su tručali, pričali o svemu, pa da bi se kao dogovorili, onda bi tručali kako će to sprovediti to isto. To je još ova jedna oblast zanimljiva, ona se zove Sibir i ona je, ono što je prokletstvo nekako mi se čini da ovo, hoćete Southeast Europe, hoćete Adriatic Regija, hoćete Zapadni Balkan, ali jeste tlo gde dobro lako rodi. Šta je Sibir? Pa lep posao koji radim, neke 2004. prvi put doveo u grad Moskvu i sad, puno putujem, ali svi od vas koji puno putujem, da vam drugi zdrav. Ja blago tebi ideš svagde
Jel tako? A ovo je, Moskva je bila kao da sam bio u Vinjanima gornjima, ne u donjim, jel tako, sasvim sve jedno. Doveli me, stavili u hotel, tamo spavao, oni došli, spavao, došli i odveli. Tam Moskva je video nisam, ali se domaćini sažali i uveče, pre nego što ću leteti nazad, bili smo kolega i ja, aj malo da vidite i vidite u Crveni krv. Ajmo si išli metro stanice do Moskve su lepo umalane i mi tamo, ko najgluplji turist uđu metro, pa se vozimo, pa izađemo pogledamo. Nema šta drugo u taj sat noću, a oni Čečeni ondašnji su bili aktivni da vidimo metro stanice vozimo. I u jednom trenutku mi izađemo i ovaj domaćin nama kaže, karakteristika ove metro stanice je što je napravljena, ne znam, 1936. I nalazi se, ne znam, 40 metara ispod reke Moskve. Ovo je ono što je bio, samo tog trenutka počela kada gledamo. Nigde ne može. Ja usedio sam u nov stan, sve kofe drži po stanu, i onako, ovo pre 70 godina i nigde ne može. I tad njemu domaćin odgovori, te 36. prošlog veka, nije bila Rusija, gdje je Sovjetski savez, ne znam koliko sećate iz povijesti, vladao Janimoj Prkove i zvao se Josip Visarionović, Devojačko Staljin, i on je imao veoma jednostavan recept, if laži, then Sibir. Tako znači se upravljalo, i tada neko može kaže, čekaj, Boris, sve, u čemu je problem? Eto i 70 godina kasnije i dan danas to stoji. Šta je problem sa bilo kojom diktaturom? Hoćete na nivou država, hoćete na nivou organizacije. Nije pitanje da li će da propadne, nego kada će da propadne. To je pod A. I pod B je pitanje koliko će to da košta. Da se priča o državama, a ne smem, da ću onda ja da pušim, a onda su te cene, kao i kod ovog Staljina, mere stotinama hiljada ili milionima ljudskih života. U biznisu je to možda i nekoliko stotina miliona, ali ipak jeftinije nego. Elem, šta sam teo? Dobro upravljanje imamo kad imamo demokratiju u donošenju i diktaturu u sprovođenju. Sad ću ja malo da derem onu granu donošenja odluke i prvo bih trebao da definišem šta su to dobre odluke. Dobre odluke su one odluke, koja ste množinu upotrebljava. Dobre odluke su one odluke koje jednu organizaciju čine efektivnom i efikasnom danas, odnosno kratkoročno, i efektivnom i efikasnom dugoročno. Dobre odluke, pričamo o grani donošenja odluka, su one odluke koje jednu organizaciju čine efektivnom, efikasnom danas i čine efektivnom, efikasnom sutra. I da malo pojasnim moje pojmove efektivnosti i efikasnosti, jer se to naveliko brka i dan danas. Šta znači biti efektivan? Sad ću odmah da vidite, neki su u sportu ili sportski komentatori prave grešku. Kad u nogometu, a vi se to razumete u Hrvatskoj, tako, kažu on je bio najefikasniji strelac, sad da vam dam argumente da treba da kažu najefektivniji strelac, tako. Najefikasniji može u jednom drugom sportu u kome niste tako jaki, to je košarka, jel tako? Tamo može da se priča o efikasnosti, ali sad ću to pojasniti. A pošto su zanomećemo sada. Znači, šta je efektivnost? Šta znači biti efektivan? Biti efektivan, definicija je zadovoljiti potrebe svojih klijenata. Svako od vas, svako radno mesto na kome se vi nalazite, ima svoje klijente. Neki klijenti su unutar kompanije, ovo sad kolega, tako što je snima ovo, njegovi klijenti su unutar kompanije, da oni tamo koji hoćemo da pogledaju i tako dalje. Ali svi imamo klijente unutar kompanije. Svako služi nekom unutar kompanije, a neki imamo i ovi što su u prodaji, najlakše prepoznati, imamo i vanjske klijente, klijenti u eksterne klijente. Šta znači biti efektivan? Zadovoljiti potrebe svojih klijenata. Lakše se pamti, vidjet ćete, nije 100% tačno, znači raditi pravu stvar. To znači biti efektivan. Ajde da nemamo puno vremena, budem jasan. Ovaj flomaster je efektivan. Zašto?
zadovoljavam, ne može baš zadovoljiti vaš potrebu da čitate, ali može makar moju, tako da piše, ostavlja trag, ajde da to tako definišemo. O tome govori efektivnost. Da je odgovor na pitanje šta? Efikasnost govori o šta znači biti efikasan, znači uložiti minimalno potrebno vreme, energiju, novac i ostala sredstva. Ili ja da budem opet jako priziman, slikovit i banalan, jer zamislite dve tvornice u kojima prave flomasteri i ti flomasteri pišu. U ovoj jednoj, da bi napravili 1000 flomastera koji pišu, treba im jedna smena, jedan radnik i jedna mašina. U ovoj drugoj 1000 flomastera koji pišu će napraviti tako što im treba 2 smene, 4 mašine i 4 radnika. I jedni i drugi su efektivni, jel tako, flomasteri pišu, ali koji su efikasni, ovi prvi jasno, tako. O tome se govori efikasnost, jel tako. Efikasnost daje odgovor na pitanje kako se neke stvari. Raditi stvari na pravi način, to je efikasnost, a efektivnost je raditi pravu stvar. Pa sad da se vratim na onu analogiju, jel tako, i sa sportom, da bi vi pričali da je neko bio najefikasniji strelac na nekoj utakmici u nogometu, jel tako, onda bi morali da imate statistiku koliko je on proveo na terenu, koliko je pretrčao, mogu bi na različite načine, on je bio najefektivniji, najviše puta je uradio pravu stvar, dao je najviše golova, dok u košarci to možete da vučete samo statistiku koliko ima pokušaja i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. O čem pričam? Pričam o ideji donošenja odluka, da bi organizacije, dobre odluke su one odluke koje jednu organizaciju čine efektivnom, efikasnom danas i efektivnom, efikasnom sutra. Dobro je. Počeo sam obrisao ovaj slajd, ostavio sam ga srećem. Zašto? Još samo malo da pojasnim. Razlika, opet sam crno-belo, neefektivan, efektivan, neefikasan, efikasan. Šta je neefektivan i neefikasan? Radiš ono što tržištu ne treba i rasipaš sve moguće resurse. Tu treba da budem preterano pametan, tako, pa da kažem, ljudi, ili stanite, ili ste propali, to tržištu više ne treba. Ali moram, oko ove efektivnosti, tačna je ona definicija zadovoljiti potrebe svojih klijenta. Svi u neka vremena, kad je bio jedan proizvođač flomastera, stvari su bile jednostavne. Da li flomaster radi ili flomaster ne radi. Šta se danas dešava kad je puno, mislim, samo preslikavajte ove flomastere koji god hoćete i koji god je zgodno, kad ima puno njih koji prave flomastere, novine, banke, bla bla bla, prijedavanja, šta se sad dešava? To ovi koji su prodaju, oni će se složiti sa mnom, klijenti sve više i više zanovetaju. Klijenti sve više i više imaš i ovo da flomaster piše, nego šta hoće, i da mu se smeje, da mu prodaje, i da mu baš doma klepa legne, i da mu legne, da još nođe sada tako, tu gnjaš. Ali vraćam se, definicija efektivnosti je zadovoljiti potrebe klijenata, šta da mu radim, koji, jasno me, ne moram dalje da idem s tim, da vidim stigu sve što hoću. Znači, to je neefektivan i neefikasan rad. Ili stanju si problem. Neefektivan, a efikasan rad, ovo mogu još kraće da objasnim. Šta je ovo? Po sistemu sve rade, ali pogrešne stvari. Bio čovek u gradu u kome inače živi, kako sam ja ovde, sutradan se vraća grad u kome inače živi, ženi kojom inače živi i toj ženi s kojom on inače živi je tog dana kada se mu dati godišnjica braka, a on je nju naučio od malena, on je od malena kad je ženi, da joj nešto kupuje za godišnjicu braka i ne nešto nego zlato. Odnosno, i sad ne sme kući i pita on, Borise Danijele, ti ima ovde neka zlatara, kako kaže, imaš u centru, on ode, stvarno u centru grada, velika zgrada, ispred zgrade, jedan livrejsan i stoji, kaže, dobar dan, gospodine, je ovdje u našu zlataru, on uđe, dugačak hodnik, deblo tepih, na kraj hodnika, opet jedan livrejsan, kaže, gospodine, da li želite zlato ili srebro, kaže, molit ću
blato, idete vrata desno, on vrata desno, dugačak hodnik, deblo tepih, nakraj hodnik, opet jedan, hoćete belo blato, hoćete žuto blato, kaže ja bih molio žuto, onda ćete tamo levo, opet dugačak hodnik, deblo tepih, nakraj hodnika, jedan tako, opet jedan, rejca, možete prstenicu, naravno ću i sad da vas ne mučem do jedan, jedan tako, poslednje vrata kad je otvorio, on izađe na ulicu. Vrati se nazad, pod ovoga, kaže, nisi kupio nešto? Kaže, nisam kupio, ali što ljudi imaju sistem, to je nevjerojatno. Sve ko se zove vrata levo, vrata desno, a njegovo veličanstvo klijent i bukvalno završilo na ulicu. Znači, ti će propadno, a malo sporije od ovoga. Preživljavanje je efektivnost, a ne efikasnost. S tim što ovdje mora malo da se vratim korak nazad. Ako je neko od vas nekad bio kad se pokretala neka firma, ili je tata, mama, rođa, komšija, ili sam pokretao neku firmu, onda ono što moramo biti, kad ljudi pokreću biznis, onda imaju jedan jedini cilj. A taj cilj je zadovolji potrebe njegovog veličanstva klijenta po svaku cenu. Zadovolji potrebe veličanstva klijenta. O čem pričam? Je li to efektivno ili neefektivno? Zadovolji potrebe veličanstva klijenta. Efektivno. Po svaku cijenu? Neefikasno. Bravo. Samo da budemo jasni. To je na početku, kad se biznis starta, u svih onih što se zovu startupi i koji se ne zovu startupi, to su normalne stvari. Normalno je kad krećeš biznis, radiš 24 sata na dan, 7 dana u tjednu, 365 dana u godini, jedno čeka prestupno da radi 366 dana, da se ne ide na godišnji odbor, da nema novaca. To su sve normalne stvari kad se pokreće biznis. Ali nakon nekog vremena, nemojte me pitati šta ti to znači nakon nekog vremena, da li su puno stvari, nisu tema, to prestaje da bude normalno i onda se ulazi u ono što se naziva preživljavanje. Preživljavanje se ogleda na 3 nivoa. Preživljavanje onih ljudi koji su na čelu takvih kompanija, prvi ljudi takvih kompanija, preživljavanje njegovih saradnika i preživljavanje uopšte tih kompanija. U Vojvodini sam u jednom super firma rastu, razvijaju se, odlični su. To je sve super odličan, razvijaju se, ovdje neću boraviti 2 minuta da razjasnim što je. Ja se približavam gradu tom i zvoni mi telefon, zove me osnivač, vlasnik i kaže Boris, idi ti tamo popij ovu kavicu i pogledaj, nešto stižem ja za pola sata, samo da završim sa ovom infuzijom. Kakva infuzija? Nisi rekao da si bolestan, dođem ja tamo, stiže on kroz pola sata, idu ovi pokreti. Znate, kada ovako gledaš i samo go, ovako, šta je bilo? Ma ne, nije ništa strašno, ono malo puknemo, imamo nekog prijatelja liječnika, onda mu napravi neki koktelčići sa mineralčićima i vitaminčićima i onda je bio bolničar, malo ga je filovo i to se završavalo, pa onda sad idemo dalje. Kad kažem preživljavanje, toliko je to, da tu energiju može. Za ovih 25 godina nekoliko meni dragih osnivača je otišlo sa ovoga sveta. Zanimljivo, nijedan nije od raka umro. Počuke se u srcu, infarkt ih slučaj, ne? Imao je jedan rak, ali nije stigao, tako to ga nije. Ja nije ga infarkt, nije stigao, nego ga infarkt opada. To je to. Dokle može na mišljenju. To je preživljavanje njegovih. Drugo je preživljavanje njegovih prvih saradnika. To vam je ono kad uđete u kompanije, vidite, one Red Bullove na stolu. Kad udaraju Red Bullove. To piju Red Bullove, pa da im da bio krila, šta će im krila, pa da mogu da lete s ovim prvim. Ovi prvi, oni najčešće ne piju Red Bullove. Ja imam tezu da su oni ekstremni fundamentalisti i osnivači. To kad je bilo malo, to je poput onog Obelixa, Asterix i Obelix, Obelix upao u ono bureš čarobni raditko, tako su joj upali neko bureš sa adrenalinom i Red Bullom i oni idu, a ovi dokle mogu, jel tako? Ne, dokle oni mogu. I treći nivo je, dokle taj ceo, nazovimo ga, sistem može da funkcioniše. Dokle to sve može na energiju, kad je neefikasno, onda je na energiju. U Bosni ima mudrost, s polja kalaj, unutra belaj. To
to je meni od polja, to sve gleda super, je onako, ali unutra i ovo sad što sam htio da kažem, nikada, evo posle ovog dana, to je lekcija na onom našem leadership programu koji, ja tu imam uvodno 3 dana i posle se ne mešam, ali ono što ja svim onima koji žele, hoće i moraju menadžeri da budu, kažem, nemojte, molim se, to sad molim, nikada nemojte pričati o firmi u kojoj vi ne radite, kako je ona dobra firma, kako su oni dobro organizovani. Kako su organizovani, to znaju samo oni koji unutra rade. Šta mi znamo? Mi znamo njihovu efektivnost. A to, da, koliko znoji krvi suza unutra, milo majke, ja drugome šta rade, to ti nemaš pojma je tako. Ti s polja vidiš samo, ako izađe ono uz nekog fancy restorana, izašao tjele, a da mu nož u leđima što mu kovača sve, nemaš pojma, najprije on se vrati nazad i ti kaš bio dobar sistem. Evo, za pravi napredak, još jedan put, ono što nam treba, i efektivnost, i efikasnost, i kratkoročno, i dugoročno. Da bi organizacije bile efektivne, efikasne, i kratkoročno, i dugoročno, organizacije moraju da ispunjavaju 4 uloge. Prva uloga, P uloga, uloga proizvodnje rezultata. Čini organizaciju kratkoročno efektivno, funkcionalno. S ovom ulogom je najmanji problem. Bilo koja organizacija koja danas postoji sigurno ispunjava ovu P ulogu. HEP ispunjava P ulogu. Kako znam, ima struje, jel tako, jutro sam, ne znam, tamo kupio neki, odnosno ubudio se u hotelu taj gde sam spavao, ispunjava P ulogu, kako znam, tam bilo tamo neki gostiju, vaše novine su danas na kiosku, ispunjavamo P ulogu, kao neko došao, neko kupio, ja sam sad u tom P, neko ode popodne u knjižnicu, kada se izvučem sam iz biznisa, pa uzme neku knjigu da pročita i ta knjižnica ispunjava svoju P ulogu. Šta je P? Proizvodnja rezultata obezbeđuje kratkoročnu efektivnost. Šta je A? Uloga administriranja. Po svakoj ovo ću još par rečenica kasnije, ali odmah ovdje nabacujem, ono je češće kad na Brdovitom Balkanu kažeš administriranje, onda svi viču birokracija. Nisam rekao birokracija, nego sam rekao administriranje. Šta je zadatak administriranja? Da olakša ovo P. Tu se kriju sve priče i procedura, i standarda, i opisa rada, i sistematizacije, jel tako, sa kojom funkcijom da organizaciju čine sistematičnom organizmom. Ako ona ima P i A, šta misli da kompanije koje imaju P i A, da li su one danas uspešne? Ispunjavaju P i A. Radi to i uređeno je unutra. Jesu li oni danas uspešni? Jesu. Hoće li biti sutra uspešni? To još ne znamo. Od čega zavisi? Zavisi od ove druge dve uloge. Jedna se naziva poduzetništvo. Šta je zadatak poduzetništva? Da obezbedi odgovor na pitanje šta ćemo to sutra da radimo. Kad kažem sutra, onda pričamo o 2 nivoa sutra. Sutra i malo dalje sutra. Ali ne o malo. Sutra i malo dalje. Šta je sutra? Ovo što danas već radimo, malo prepakujemo na drugačiji način. Neke akcije koje pravimo. Malo dalje sutra je, gledam šta se dešava, kakvi su trendovi na tržištu, i to je ono što vi sigurno, i tiskano i pričevali te stanove računa, ali da odem odatle, da ne bi nešto pogrešno rekao, ima jedna sjajna, baš volim tu kompaniju, iako onako kad bi otišli u mesto odakle su ne bi verovali, Extreme Intimo se zove, radi Donje Rublje, i znam da ih ima i po Hrvatskoj, i s njima kad sam pričao pa ovo objašnjavao, šta je poduzetništvo, ovo sutra i malo dalje sutra, znači Donje Rublje rade, ovo sutra je nova kolekcija, nove šare na gaćama, šta li će već da radi. Šta je malo dalje sutra? Pratiš trendovi, kuda ide ovo? Pre 10 godina upao trend da niko neće ove, kako se zove, počeli žene čizme da lete, kada doćemo da, počeli su žene čizme da nose, upao leti žene čizme nose, ne verujem, a stvarno se to desi. Tako i ovdje. Možda dođe, za 10 godina neće niko nosi gaće.
I ti kaže, mi najbolje ga će pravimo, jel tako i tako dalje. Ili ovo đubre, što sam se ja na Ajkos, jel tako, prevaram, je, vi dođete na tu ideju, u intervju sam čitao sa direktorkom Filip Morisa, Srbiji, za novogodišnjem broju, ona reklamira borbu protiv duvanskog dima. O Bože, dragi, Filip Moris se bori protiv duvanskog dima, jel tako? Ali čega svesni, pa da će ovo da pada i da moraju da izmišljaju nešto novo. To je zadatak ove uloge poduzetništva i poslednja uloga integriranja. Kako da mi svi ovakvi kakvi smo različiti i sutra zajedno radimo. Ostavit ću nju malo tu, ovo neću ni pričati skoro, a ovome ću par rečenica kad prođem još jedan krug, a hoću još jedan krug. Šta sam rekao, prva je P, proizvodnja rezultata. Šta se krije iza P? Iza P se kriju dve stvari. Jedno je znanje, kako znanje? Da znam ko je klijent, da znam koje su njegove potrebe i da znam to da uradim. Znači, znam ko je klijent, znam šta njemu treba, znam to da uradim, a svem znanja, sigurno imate kolegu kad mu date neki zadatak, aha, vidite, on pošalje poruku, aha, to je to, znam on, ali imate to isto kolegu koji kad dođeš kroz njega kroz 2 sata, 2 dana ili 2 tjedna, a on i dalje 80% gotovo. To nije dovoljno za P. Znanje nije dovoljno za P. Šta mi treba za P? Treba bi Amerikanci to zovu bulldog efekat. Ja se ne razumem u kučiće, ali kaže, bulldog kad uhvati, on ne pušta dok ne završi. To je drugi deo koji mi ovde treba za P, jel tako? Znanje, ali završi. Ovde su stvari crno-bele. P su stvari crno-bele. Ili ima struje, ili nema struje. Ili ja vama sad pričam, ili vam ne pričam. Ili neko kupio te novine jutros ili nije. Ili njih kliknulo toliko i toliko, ili ih nije kliknulo toliko i toliko. Ili ću da uzmem knjigu u knjižnici ili neću. Ili je devojka trudna ili nije trudna, ne može biti malo je trudna, jel tako? Tako i ovde, malo je, tu je. To je prva uloga P, proizvodnje rezultata. Imamo prilike da vidimo koji put. Sledeća uloga je uloga administriranja. Baš mislim da u Splitu to odgoda Danijela pre 5-6-7 godina. Nešto sam drugo pitao i u jednom trenutku me jedna Danijelina koleginica pitala šta ja mislim da li uposlenici treba da budu upoznati sa svojim opisom posla. Šta im piše u opisu? Nije pitanje najbolje. Ja sam odgovorio zavisi. Kaže ona, kako mislite zavisi? Ja kažem, zavisi što unutra piše. Ako unutra pišu neke birokratske frazetine, onda bolje da ne zna što piše u opisu posla čoveka, jel tako? I tad se javio jedan mladić iz marketinga, on kaže, njemu piše u opisu posla da je njegov posao da prati zbivanja u realnom vremenu. I onda on dođe na posao i prati zbivanja u realnom vremenu. Taj bolje ne zna tamo piše. Šta je to? To onda nije administriranje. To je birokracija. Šta je birokracija? Kad ovo A služi samom sebi. Kad imaš proceduru da bi imao proceduru. To u mnogim kompanijama kad je bilo malo je bilo da se zvalo i sa 9000, sad ima i poraslo na deca, ima i dalje. Pa ima puno ti, imaju isto i ISU, jel tako? Ali sam ja jedan puta bio u situaciji, govori se, nemoj ove nedelje, tjedna molim te, nego sad dolaze oni proverivači, postoje ti neki što proveravaju kako rade po standardima. Kaže, kad odu ti proverivači, pa kad mi budemo opet normalno radili, onda mi dođe. Znači, oni prave predstavu za ove, proverivači i sertifikovali da se, ajde idemo dalje. Ko sebi može priuštiti proceduru radi procedure? Ajde ovo da razjasnim. Ko je ovo? Kako se rekli? Državno pravo. Državni organi, državna javna poduzeća, oni mogu da izmišljaju kakvi god hoće procedure, odnosno onaj ko nema konkurenciju. Ja sećam poznanica, jedna moja, ona je nažalost mlada, ostala udovica, sad se to promenilo srećom, ali to me je fasciniralo do godina. Ostala je mlada udovica sa 2 dece
I kad god bi ona išla da vadi putovnicu za ove maloletne, morala je da nosi izvod iz matične knjige umrlih za supruga pokojnog, ali ne stariji od 6 meseci. Sve je kad umre čovjek, to se obično ne menja stavno, sve tako, za jednog ima glasinu da je vratio, ali obično se ljudi ne vrate, što ti njima trebaš, nema tu sad, neko ima, umro je, nema potrebe za moj. Oni traže to i ti, ako hoćeš, moraš da im nosiš. Ali zašto? Zato što nema konkurenciju, jedini on može, jedino on izgleda putovnice i ne može ništa dati. Znači, to je priča razlike između A i birokracije. A je u funkciji negde nešto skrati, uštedi, u krajnjoj distanci jeste to nekakav novac, vreme, olakša, ništa lakše, pazi, ovo jako imam ukus procedurava, makar lakše mi je da pričam. Ali ništa lakše nego kad imaš proceduru. Tu si tako radi. I onda ne moram da filozofirati. Mi se u firmi, kad nam se češe, ovako se češe. I kako ćeš se češeš? Ovako ćeš se češeš. Nemoj da izmišljaš ovako i ovako, ostavi kreativnost za neku drugu stvar. P i A, rekli smo ko ima danas uspješan. Rekao, hoće li biti sutra, zavisi od ove uloge koje se zove. Poduzetništvo, samo još jedna reč, 2 reči oko poduzetništva. Koliko sad? Nikako se ne treba da kvetno, super. Poduzetništvo, šta se krije za poduzetništva? 2 stvari. Jedna je kreativnost, druga je spremnost da se preuzme rizik. Povezuje ih veznik I. Ko je poduzetnik? Onaj ko je i kreativan i spreman da preuzme rizik. Nisam reknuo ili, nego sam rekao i. Postoje li situacije, postoje ljudi koji su kreativni, a nikad ne preduzimaju rizik? Postoje, a oni nisu poduzetnici, oni su savjetnici. Ja mislim da bi vi trebali, da sve novi izlaze na crvenom papiru, tako će biti ovo. Ali neće on uloži pare da u crveni papir, da tako. On njemu se tako ukazao. Nekad im se dobro ukaže, ali to je savjetnik, zato on postoji, pa ti onda gledaš tako. To je jedan deo. I drugi deo je onoga čega imate koliko god hoćete po ulici, a to je da nema puno kreativnosti, a da ima spremnost za preuzimanje rizika. To se zove ludost. Ludost, je li tako? Reče, ja mi je bankar pričao, kaže, došao je dono mu je neki njegov referent, kaže, čovjek je napisao zahtjev za pokretanje biznisa, on naravno sasvim originalnu pekarnicu neko da otvori, toga nema, ali je i njegov argument bio, to već ima 5 dobrih pekarnica u našem kraju i najbolje je da i on otvori. To je velika pekarnica. Znači, to nije bod. A koliki je rizik? Rizik lud. P-A-E. Rekao sam ove, neću samo da mislim da smo jasni. Šta je P, šta je A, šta je E. Sad mislite da imate na čelu kompanije čoveka koji je i pre, znate ono istoriju završava. I A, sistematično uredna organizacija. I E, vidi, krene, i on ode, napusti firmu, ode u neku drugu. Kad on ode, on i propada. Je li on bio dobar lider, menadžer, predsjednik, kako god bez zvana? Kako nije dok je on bio bilo super? Nije zato što nije napravio, šta? Sustav koji može... Nije napravio nekakav sustav, odnosno nije napravio nekakve, mislim, možda fizički da ih pravi, nekakve saradnike, jel tako, koji će da izrastu, da mogu da vode taj posao posle kada njega ne bude bilo. Tu se sad približavam priči o ovome šta znači integrirati i o tome bi mogli ceo dan da pričamo, a ja ću se samo... Šta znači integrirati? Šta je i? Promijeniti organizacionu kulturu ili svijest od mehaničke ka organskoj. Ovo je najenako nepepljivije. P jasno radi, ne radi, ima reda, nema reda. Ovo je najteže za objasniti. Šta znači integrirati? Rekao, promijeniti organizacionu kulturu ili svijest od mehaničke ka organskoj. Šta je mehanička svijest? Dajte mi samo na sekundu u stolicu, vratit ću. Ako dođe neki manijak i polovi, evo, pošto sam ja
sedim. Neće imati više funkciju stolice ako nema ovu nogu. Sad ide glupo pitanje, nemojte odgovarati. Zašto se ova jedna noga ne pomeri lepo ovde ovako u sredinu, pa ćemo imati tronožac. Učili smo u školi oslonac na 3 tačke, stabilnije čak nego 4. Zato što je organizaciona kultura stolice mehanička. Ne postoji međusobna svest, zavisnost ove 3 noge. Mi ćemo funkcionisati ako ja stanem ovde. Nego mora neko sa strane da dođe. To je u organizacijama u koji ovi iz produkcije ne znaju šta radi iz prodaje, ako ovi u svađi s njima, ovi u svađi s njima, ovde iz računovodstva u svađi s jednima i sa drugima, svaka noga za sebe. Stolica je primer za mehaničku svest, ovo ćemo to sad vratiti, a šaka je primer za organsku svest. Ako ja ostanem bez jednog prsta, ostanem s ova 4, hoću li ja imati funkciju šaka? Hoću moći da jedem juhu, da pišem, ovaj će preuzeti njegovo, jel tako, pa će razumeće da treba. I sa 3 da ostanem, opet pisaću, ješću juhu. Šta znači integrirati? Pa sad sam krenuo, nisam više rekao promeniti, nego sam rekao menjati. Mijenjati. Organizacionu kulturu, organizacionu svijest. Od nivoa stolice do nivoa šake. Zašto sam rekao mijenjati, a ne promijeniti? Promijeniti je svršeni glad. Uzmeš i sad smo sve lepo sredili, sad je sve integrisano. Integracija, odnosno dezintegracija, vam je poput entropije. Ona se dešava sama od sebe. Nažalost, stvari se u svetu same od sebe raspadaju. Čovek sam od sebe. Brak! Samo od sebe se raspada. Da bi se nešta organizacijske kulture, organizacije, država, da bi radio ono što treba na integriranju, treba raditi. To je proaktivni proces. Korov raste sam od sebe. Pusti, evo jučer prek ja sam bio kod nekog poljoprivrednika, ubi korov. To je koji Bog protivnik poštovana i poljoprivrednika. Majkom, korov raste sam od sebe, a da bi rodilo ono žito ili ona jagoda, ti možeš da se trudiš, možeš da radiš, jel tako? Tako i dezintegracija nastaje sama od sebe. Ne radeći ništa, raspadaće se, odnosi među ljudima. Ono što jeste posao i onih ljudi koji žele, hoće, moraju, voditelji, menadžeri, šta god, da integriraju ljude. Mislim da je samo dovoljno ovom jednom drugom prilikom, pa ceo dan da tu. Jedna, druga, treća, četvrta uloga, sad pričam. Mi ovo zovemo 4 uloge ili 4 vitamina. Ako nema nekog od ovih vitamina, imate bolest u organizaciji. Ako nema 5 vitamina, to se prvo vidi. Znate kako se meri P? Ajde. Kako se meri koliko je jako P u bilo kojoj firmi? Čime se meri P? Kako možeš da vidiš koliko je jako P? Kaži? U smislu prodaje. Znaš šta je tako najtačnije? Blizu si ponovljena prodaja. To je ono koliko je P. Koliko se klijenti vraćaju. To je P. Ne prodaš jednom, pa mu nikad više. Zavalio si. Ne, to je P. Ajmo ozbiljnu stvar. To je P. Ovo je uvaljivanje. Ovo je P. On zadovoljan, on se vratio. Tako se meri. Ponovljenom prodajom se meri P. Kako se meri A? A se meri profitom. Koliki je profit u nekoj organizaciji? Zašto? Zato što sad svi na ovo dodao troškova. Kako se meri E? Koliko imamo novina, ne pričam inovacija, novih revolucionarnih proizvoda, koliko novih stvari ubacujemo. Kako se meri I? Može da se meri i zadovoljstvom zaposlenih, najbolje se meri ako možeš pratiš fluktuaciju, koliko su ljudi vezani da unutra ostanu. To su 4 uloge, još jedan put 4 vitamina. I sva 4 vitamina, nekad nam neki treba više, nekad nam neki treba manje. To zavisi od nečeg što se zove stadijum u životnom ciklusu, opet neki treći put ako se budemo
videli, ali samo ne želim da imamo ono najčešće, o čemu ljudi najčešće pričaju na svojim sastancima? O kojim temama pričamo? O P, o A, o E ili o I? O P! Je završeno, prodato, nabavljeno, isporučeno, tako. Onda, aj se organizujemo ovako više ne može. Onda ide, ajmo nešto novo, ajmo, sutra ćemo se integrirati. Neće propadne sve. To je ono najveće prokletstvo. Od P živimo, pa sad ovo. Od P živimo, a P je najveći neprijatelj svih ovih uloga ostane. P tuče A, preskoči proceduru, da bi isterač. To je taj naš posao komplikovan. Sad jedno važno pitanje. Sve 4 uloge njih trebaju, sve 4 uloge važne. Zna li neko među vama, nekog čoveka, pojedinca, koji stalno na maksimalnom nivou ispunjava sve ove 4 uloge? Stalno maksimalno, sve ove 4. I isteruje, i sistematičan, i kreativan, i okuplja ljude, i tako to stalno radi, maksimalno. Znate neko tako? Ste ga sreli? Ne. Hvala vam. Obično tu dođe, Bill Gates. Jedan me drao sa Leonardo je bio koristio tako. Tu uvijek ide ono pitanje, jesi ti radio s tim Leonardo? Jesi ti radio s tim Bill Gatesom? To je ono, ima jedna istinita, da kaže, iza svakog uspešnog muškarca se krije iznenađena žena. Joj, nije, ja sam tako oblao da bude uspešna. Joj, čalat, nešto je kašem radnju i sad on uspešna. Ona ga najbolje poznaje. Tako da se nama ovdje čini, ona je tamo, znaš, takav. Nije, nisi samo. To su mitovi o idealnim menadžerima, mitovi o lideru. Ja posljednje vreme, ovo ne morate vi, ali ja jako pazim kad vidim neko predavanje o liderstvu. Pazim jako. Evo, nažalost, ono kod mene se zove leadership program, nismo mogli bolje, zato što tržište razume rep. Jer zašto pazim? Ili knjige o liderstvu. Zato što mi se dugo mi se dešavalo vodeno predavanje o liderstvu ili čitam knjigu i ja uvijek budem frustriran posle toga. Zašto? Zato što oni svi počnu sa lider je bezgrešno začeto biće koje hoda po vodi i obezbeđuje proizvođenje rezultata i harizmatičan je, integriše i sistematičan je. Pogledaš u gledalo, nema šanse da ovako nečeg tako nešto izraste. Gde se to nalazi? To se nalazi u predavanju, može. Kakav treba da budeš, pa to je još jedno zanimljivo, jedan bacio se koleginica iz HR isložite. Postoji još jedno mesto gde možeš da nađeš one posvećene poslu, sistematične, kreativne i timske igrače. Gde to možeš da nađete? U oglasima za posao. Kaže onoga što je posvećen, sistematičan, kreativan i timski igrač. Ako nije menadžer, onda mora i B kategoriju da ima. Ako je menadžer, to pročitam, ja ovo i ne znam što traži. Takvih nema. Da li je onda grubi zaključak, ako ovakvih nema, da se organizacijama ne može dobro ni upravljati? Trebaju mi sve 4 uloge, 40 minuta se upivo da vam objasnim, sve 4 uloge trebaju, jedan ne može, znači organizacije ne mogu ni da budu dobro vođene, ili je ipak rešenje negde dalje. Mogu 4 vodice. Rešenje je negde dalje, a rešenje je u reči koja se zove tim, bravo, tim. I odmah sad govorimo kakav tim? Tim različiti. Uvično da kažemo tim, on kažem, treba mi uzmem ja tim koji možete imati ovakav kao ja. Šta će? Kuće, tako je kao ja. Šta ti treba u biznisu? U biznisu mi trebaju oni koji su drugačiji. I sad ovo opet samo na nivou školskom ideje. Mi odlično smo kroz ovaj svet OPA i sebi objašnjavamo. I OPA i mi učemo i u ciljevi. Mi kad radimo s kompanijama, mi postavljamo P ciljeve, A ciljeve, E ciljeve, I ciljeve. Probajte nekad ono, kad se postavljaju ciljeve da vidite, jer sve 4 mi trebaju, a da li ja zaista imam taj, ono, treba mi radimo na I, mi, imaš li ti neki I cilj na integraciji ljudi? Pa mi samo to podržavamo, man ti meni podržavaju.
Ima li to neki? Imaš li ovi moji u parama što se bave? I trošak. Imaš li ti i trošak? Koliki je taj i trošak? Tako se ovo preslikava i na ljudi. Na naše stilove. Pa, evo, ja sam stavio ovde vedriju, da postoje ljudi koji su okrenuti ka pet. Samo onako par sličica. Kako gledaju ljudi koji su okrenuti ka pet, to su pogotovo kad odu u ekstreme, to su oni ljudi koji, prvi dođe, zadnji ode, tako, čak i Amerikanci njih zovu imaju fish, first team still here, zadnji ode, evo jednu komšiju, on je podpredsjednik u jednoj firmi, u ozbiljnoj firmi, komšija, sad će biti par dana, njemu mogu poželeti dobar dan, komšija, dobar dan, susjed. Ovi par dana kad je dan najduži, jer on obično u mrak ode i u mrak se vraća. I kad se i vraća tako u mraku, da tako on nikad ne vraća prazni ruk, ovako ide nešto je tako i nosi. I kao što, pa još malo nešto da baci oko. Dok nije bilo, lako ih je bilo dok nije bilo oko kompjutera, po radnom stolu ste mogli lako da je prepoznate, jer je sve bilo pretopljeno s nekim papirčinama, onako, i ti ga da, on tu, njegovi saradnici, ako je visoki menar, ako je menar veda, njegovi saradnici se zovu potrčkala. Zašto potrčkala? Ili ti po ovo postaviti kod mene na stolu, tako, sa idejom on zna gde mu šta stoji, od koje je gnusna laž. On zna samo da će tu to da traži. U ovo vremena možete da prepoznate po desk, ako možete da mu virnete u desktopu, u sve na desktopu ikone. Ne pojmaš šta ima. To su ovi pet ikoni, njih sastanci, njih ne može, oni ako su i ovde među vama, oni jako veliki pet, onda ih je neko vezo i doveo ih, ako ih sveo da tu pili 2 sata, pa da on ide da radi. Kako se oni odnose prema trenzima, prema sastancima, to je robija, to su ovi sa velikim P, onda ovi imaš druge, pojednostavio sam celu priču samo da dođemo do onih reči, treba da dođemo do onih poštovanja i poverenja. Onda ove druge imam, ove drugi se nazivaju A, sa A, kad ovi A timpovi, ajme tako, šta mi se kad A timpovi dolaze na posao? Ako se radi od 8 do 16, kad A tip dođe na posao? 8:00. Kad ide s posla? U 16:00. Jer bitno šta je umeđu vremenu, nije ako je po proceduri. Došao sam u 8:16, neki po proceduri. Ako nije napisana, da će Bog biti napisana na proceduri. Tako, znači, došao na vreme, otišao na vreme, s njima je problematično ako upotrebljavaš reč otprilike. Jer pitaš koliko će to otprilike da košta, ili koliko će mi to otprilike da zaradimo, otprilike 2.458.621,34. On će raditi da bude potpuno tačan oko budalaste stvari, nego da bude približno tačan oko suštinskih stvari. I sad, jednim vicem koji se oslikava i ovoga, preći ću na sledećeg. U originalu ću ispričati, vi ću imao nekoliko verzija, ja ću ih ispričati u originalu koji ja znam, a onda ću samo reći ovde. U originalu letela dvojica u balonu i upala u oluju i oluja ih negde odvela, ismijeli se malo oluja, puste balon, vide neki čovjek. I oni, prijatelju, gde se mi nalazimo? Ovaj ima gora, u balonu! Sad oni pričaju, u originalu lica kažu, ovaj dole mora biti da je knjigovođa. Kaže, otkud znaš da je knjigovođa? Kaže, potpuno tačna, a potpuno beskorisna informacija. Sad, ovaj što je optužen da je knjigovođa, ode kući kod žene i kaže, danas sam video člana uprave zaduženog za marketing i člana uprave zaduženog za razvoj. Kaže, žena, otko znaš da su to oni? Kaže, lebde tako negdje bez veze, ljudi pitaju kuda idu. Ne znaju kuda će. Sad, ovi što sam rekao da su knjigovođe, to su stvari ovi moji A-tipovi, a ovi što lebde negdje bez veze, ne znam kuda idu, to su ovi u ekstremima,
pričam ekstreme, da budem efektivan. To su ovi E-tipovi. To ovim E-tipovima, rekao sam, ovaj prvi dođe, zadnji ode, ovaj dođe na vreme, ovaj ko zna kad će dođe, ko zna kad će dođe. Ne do Bog da on dođe, a tebe nema. Ja tako, to je kod njega problem. Njegovi podređeni ne vole ponedeljak, ja tako, to je dan koji ne vole. Imao je dan, dva da misli, ko zna šta će se naspati. I ne vole kad ide negdje na službeni. Uzvrde lažem, vole oni što on ide, vratit će se. I nekog će da sretne 100%. Ja garantujem, postoji neka tajna veza između ovih E-tipova. Oni negdje nalete, imamo pisoaru, plaće do njega, jel da? I on se samo vraća, I onda nastaje sljedeći problem, kaže za vreme Drugog svjetskog rata je bio problem sa nemačkim podmornicama i pitaju ovoga, dobro, kako da rešimo problem sa podmornicama? Moja dođe i kaže ovako, kako? Pa ništa, uzmite, zagradite more na 80 stepeni i stupnjama i sve će podmornice da izađe. Kako gre more na 80 stepeni? Onda ide njegov odgovor, nemojte mene detaljima. Ako zagledite, nemojte gledati more, tresirajte ribice, nek pojede podmornice, nemojte da masirate sa glupostima. Ovo je, ima to sad je priča kako komunicirati sa ljudima različitih stilova, odmah kad goještam, s ovim je najteže. On ima bogat unutrašnji život. Nikad ne sami, svi ti poraviš pa pričaš, to je problem. To bogat unutrašnji život danju, bogat unutrašnji život i noću, onako je pola, između 1 i 2 je najkritičnije doba kad padaju genijalne ideje, kad ne može da se spava. I onda sreće to ili blokče neko ili mobilno na telefon i on jedva čeka, jedan mi se sasvim ozbiljno žalio kakvi su to njegovi ljudi, on u 2 noću kad ima ideju, on nema koga da zove. Svi spavaju. Onda on jedva čeka da svane i ajmo sastanak, svanulo je, da on podeli blagovesti i onda on krene šta je snio, nešto da podeli s njima i tu sad napravi se jedna greška, ko od vas ima to teranje da proba da to obuzda. Ljudi, imamo taj problem i ja mislim da treba da se uradi to i to, šta vi mislite o tome? Gde je bila greška? Pre rano si bacio rešenje. Iako ovo teranje, u stvari kad on pita šta vi mislite o tome, to u stvari znači, ajde, ovo je tako, vidite ovo tako. I onda, pogotovo ovi tu znaju najčešće, to neće biti. Tad ti znaš neće biti. I onda ljudi nauče vremenom, šta vi mislite o tome, odlično. Ja s tobom kačim i zaprašam. Odlično. Sad je problem, ti gubiš, ne možeš to urediti. Ovaj poslednji koji mi je preostao, on ne pravi tu grešku. On koji ljudi dođe na sastanak. Imamo taj problem, ćuti, ne baca odmah rešenje. Najbolja stvar za sve vas koji ste sad menadžeri, izrasti ćete u menadžeri. Ne pamtite, najbolja stvar na sastanku koja može da vam se desi, da ti kao prvi čovjek na tom sastanku dolaziš sa jednom idejom rešenja, a da se sastanak završi na drugačiji način. To je najbolja stvar koja može da se desi. Zašto? Otvorili su ti oče ovi tvoji Bog i da vidio, nešto su ti pomogli, ako što ti nisi vidio. I ovaj krene tim putem, ajde vas čujem, oni govore, on sluša, sve idila, sve super, dok ovako preveliki i pričam sad više ekstreme. Idem ih na karikature da bi zapamtili ozbiljnije, ali da bi zapamtili da su različiti stilovi. On poslednji, tu problem je kad on progovori. On pokušava da donese odluku s kojom će svi biti zadovoljni. Ako neko hoće se hvata u menadžersko, rukovoditeljsko, voditeljsko ili lidersko kolo, prvu stvar da razjasni odmah. Ta ideja da ćeš sve da zadovoljiš, odustani od te ideje. Ako pokušavaš da svi budu zadovoljni oko tebe, jednog ćeš promašiti.
Ko je taj jedan? Ti. Bravo, taj jedan si ti. Znači, to je, a ovaj pokušava da balansira, da svi budu sretni, da svi budu zadovoljni. Sad sam ih malo kroz karikature i ekstreme ispričao, ali kad smo se smijali se sebi ili nekom slično. Realnost situacija jeste malo komplikovanija, ali postoje najčešće dve uloge, idu zajedno i tako dalje, ali da bih ja došao do onog što jeste moja ideja, ja sam to ovako sad pojednostavio, a rekao smo tim, kakav tim, evo vam tim, do čega će doći kad imamo ovako jedan tim? To je efikasno i efektivno. Tačno, i živeće dugo, imaće puno dece, a šta će biti? Ali šta će biti pre toga? Šta će pre toga da se desi, kad ovi sednu, šta će da se desi? Sukobi, konflikti. Ajmo prva stvar koju zna potvrditi samo, konflikti su normalni. Konflikti su, uzmite, evo rekao sam već sastanci. Ovaj P, muham ide na sastanci. Ovo ja, uživao sam. Spisak prisutnih, spisak posjetnih, dnevni red, uživa čovjek u sastanku, ovo je maltretiranje. Tvoj voli sastanke na kojima on vodi, ide on govori, takve sastanke ovo. Ako niste bili na sastanku, Bog, nemojte ni pitati šta je bilo, nema pojma. Iza ruke i čak od izađe. Ovo pita šta je bilo na sastanku, ubit ćete detaljima, šta je bilo. Ovo pita šta je bilo na sastanku, rekao sam to, pa sam rekao to, a ne pitam što si ti rekao, nego što si pričao. Šta se pričalo, to najbolje zna ovaj. I ste kuriku i kako je koga pogledao kad je koga. O čemu opet pričam, ponovo pričam vam o tome da je prirodno da dođe do konflikta. Da je normalno da, ovo se zove konflikt stilova. Zato što imamo, ne pričamo o znanju. Imamo različite stilove. Prirodno je i normalno dođe do konflikt stilova, a ne samo da je prirodno i normalno, vidite, gore čak piše i Bože. Ako svi isto misle, onda niko ne misli ozbiljno. Meni treba da pogledamo na problem i kroz P sočivo, i kroz A, i kroz E, i kroz I. Sva četiri sočiva da pogledamo. Ono što je fakt. Put ka destruktivnom konfliktu. Kad lavovi trče sve brže i brže i promene sve brže i brže, je otvoreni put, autoput. Nogu na gas i udri. Sigurno ćemo da odemo da se pobijemo, da me nerviraju ovi jedni, drugi, treći. Samo na ovom nivou stilu. O čemu ja pričam? Pričam o konfliktu, pričam o ovome konstruktivnom konfliktu, ovom puteljku koji postoji, evo sad ta reč, uz međusobno poštovanje. Međusobno poštovanje, svest da učimo od ovog drugog. Evo, analizujem. Svest da drugi stilovi na ovom svetu ne postoje da bi mene nervirali, nego dopunjavali. Ajmo za početak tako da krenem, kako ti je tako. Svrha drugih stilova nije da me nerviraju, nego da me dopune. Ne pričamo, uvatimo za ruku, malo smo srećni, ja smo veseli. Pričam vam, doći ću, stići ću. Svest, ja, hajde sad, i Hrvoje iz Zagreba, ali da pričamo o ovima s kojima sam u dnevnoj komunikaciji, ako sam i sa Hrvojem dnevno, ali imam partnera s kojim sam osnovao Adižez i još jedna gospođa koja je direktor, koja je direktor, baš ja sve manje rukovodim sad. I ovaj moj. Ovaj moj partner, on je veliko P. On je P, ona je a ja imam ovo, ja imam uopće pored kreveta, priznajem, da pišem, neko uzmem, čitam što sam zapisao, da se nerviram, i onda, ja sam taj koji jedva čeka svane, i najgore mi kad na nju naletim prvo, a to mi se baš često dešava, i ja vidim, si normalno, ne, radi jesi ti normalno, sa E-tipovima, nikad na liču. Kako sa E-tipovima? Ovako, detalj. A jesi mislio ovako, jesi mislio ovako, jesi mislio ovo, jesi mislio ovo, jesi mislio ovo, jesi mislio ovo, šta radiš? Pa velikog orla ti spustiš ovako, tako na zemlju i onda on izgleda kao puran. Ako budeš odmah gore, onda će on ti vratiti. Ali svest da nije bilo nje, koliko bi mi puta glavu razbili od mojih, jel tako, iluminacija, suludih noćnih, jel tako. Ili onog mog P, jel tako, onog mog Zvezdana, koliko puta ne bi nekad nešto,
Da mu kažem, pa bio sam Boris sa Danilom, pa su rekli, ajde jednom, sad da se vratim i kao, jednom bi trebalo držati predavanje. I to jednom, ako oni mene, ja sam, šta ako oni mene ne nazovu, ja sam propustio puno priliku života, ako oni mene nazovu, ja ću se redko kako ja. Njegov, ajde skini ih odmah s kruške. Kad mi kaže skini ih odmah s kruške, jel tako? Jer to je noge da mi poseče, šta ja da, javit će se ljudi kad im treba. A to je 5. Ti sad čekaš njih da te, koliko bi mi tek stvari propustili, o tome vam pričam. U tom smislu pričam različiti stilovi i međusobno poštovanje. Da čujem šta ovaj drugi misli. Učimo od drugačijih, nemojte da me izbacujem sa te fraze koje možete pronaći ne možeš da učiš od istog, jel tako? A da bi bio spreman da učiš, možeš da čuješ, da poštujemo onoga s kojim se ne slaže. Idem brzo, bolje da mi ne kažeš mi koliko si da nije ovo ne... Aj sad ćemo ovako. Da bi povećali, ovo sam pričao o povećanju verovatnoće donošenja dobra. Da bi povećao verovatnoću da će doneti dobru odluku, ja u timu treba da imam ljude različitih stilova koji rade u klimi uzajamnog poštovanja. Da bih povećao verovatnoću, to je ono što sam rekao, promene, problemi, rešenje, donošenje, sprovođenje. Da bih povećao verovatnoću da odluka bude isprovedena, pa sad ovo, u duhu u kojem je donešena, koga moram da imam u timu? Prvo, moram da imam u timu onog čoveka koji ima najveće ovlasti. 3 pojma ću razjasniti. Koji da vi kad nisi to ja došao sve. Oblast, nadležnost, odgovornost. Šta su nadležnosti? Nadležnosti su skup zadataka koje izvršavam na svom radnom mestu. Kod nekog kelnera u nadležnostima piše uruči piće, naplati piće, donesi piće. Šta je poslednja tačka ipak? Šta je poslednja tačka u svakom opisu posla? Što je poslednja tačka? I sve ostalo? Porazumljenje, uzgladu, neposredno nadležno kodicu, to tako mora. To tako mora, samo da tu budemo jasni. Zašto? Zamislite, nas dvoje da igramo tenis ili odvojku u paru protiv tamo nekih. I sad mi idemo, skačemo, u jednom trenutku ja ovako, vi ovako, lopta između nas pada. Ko će u dobrom timu krenuti prema lopti? Ne možete kažete bliži, ali ne znam ko je bliži. Ko će makar ovako napraviti prema lopti? Od nas dvoje. Oboje, bravo. Ajmo provjerak radi ovako. To što oboje krećemo, je to efektivno ili je to efikasno? Efektivno je, ali nije efikasno. Nema potrebe da se trošimo kad ne možemo da. I tu sad samo još jedna važna stvar. Šta se dešava u sportu? Nas dvoje ćemo krenuti i onda će jedno od nas dvoje da vikne moja Elija. Šta se dešava u firmama kad ide na nejasne linije? Boja. Ajde kolega, upadaj ovde, kako raste biznis, raste boja, raste nejasna linija. I kažem, molim vas kolega, ajte vi ste za ovo u sredini, onda vremenom skontamo da između mene i kolege i koleginice postoji nejasna linija. Ako to slediš kroz do kraja, onda imaš situaciju da svako ima definisanu svoju prćiju, ali oni više ne igraju tenis, nego reketom tuče ovoga da uđe u njegov deo terena. Zato mora ostati i ovaj deo za koordinaciju. Elem, šta su nadležnosti? Skup zadataka koje izvršavaš na svom radnom mestu. One se nalaze negdje u opisu posla, ali nisu definisane kao prati zbivanja u realnom vremenu, nego jasno mi šta je treba da uradim. Šta su ovlasti? Formalno pravo da donesem odluku za ono za što sam ja nadležan. Šta sam rekao? Formalno pravo da donesem odluku za ono za što sam ja nadležan. Ajmo opet u ekstremni pamet. Šta bi se desilo da kelner nema oblasti? Jasno mu ne treba što to da radi, nas dvojica uđemo u kafić,
sednemo i imamo kelnera koji ima jasne nadležnosti, a nema oblasti. Šta taj kelner radi? Šta radi? Sjedi, nego on ide i pita šefa sale, šefe, da idem ja da pitam ovu dvojicu šta će da pitam. Šefe, da im ja odnesem, idem odnesem. Šefe, da im naplati, ide im naplati. Kad nemaš oblasti, onda moraš da pitaš. Karikirao sam. Nemate ovde problem, gde nema problem sa oblastima? Problem sa oblastima nema na dnu piramide i na vrhu piramide. Tu nema problema sa oblastima. A gde postoje? Pa postoje u nekakvoj ovoj srednjoj liniji. Tu se javljaju problemi sa oblastima. Zašto potencijalno problem oblasti? Kao preduslov da bismo razgovarali o odgovornosti. Ja sam razgovarao s jednom gospođom davno i onda ona meni rekla, znate, neki ljudi su rođeni, tako vaspitani, tako odrasli, pa se ni odgovorno odnose prema svojim poslovima, a neki ljudi se neodgovorno odnose prema svojim poslovima. Nisam se skroz složio. Ja smatram da odgovorni ljudi u neodgovornim organizacijama ne mogu biti odgovorni, a neodgovorni ljudi u odgovornim organizacijama moraju biti odgovorni. Što sam rekao? Odgovorni ljudi u neodgovornim, kad meni nije jasno, brate mili, ni šta ja treba da radim, ni o čemu mogu da odlučim ili ne mogu da odlučim, ja ne mogu da budem odgovorni. Ako sam tako vaspitan, ja mogu samo učiniti da dobijem, tako, od nerviranja. To je ono što može da mi se desi, ne može da budem odgovorni. Dok ovi koji muljaju, ali kad je jasna pravila šta se od tebe očekuje i šta ti možeš da odlučiš, a šta ne možeš, taj mora da bude odgovoran. Da se vrati na ovo. Koga moram da imam u timu dok donosim odluku da bi povećao verovatnoću da ona bude sprovedena, moram da imam onog koji ima najveće ovlasti. Moram da imam onog jednog koji ima pravo da kaže i da i ne. Jednostavno čega? Čime smo završili? Završili smo, ja sam tu, obazriv sam sad kad sam se pričao o tim heliokracijskim, kako se zove, strukturama, pa tu sad nema hijerarhije i nema onog i nema ovog. Koliko sam ja gledao, kako god crtali na kraju neka, zašto mi treba hijerarhija? Ja ne pričam da ne treba pobuđivati kreativni potencijal svojih ljudi, daleko bilo, ne možeš ljudi da uključuješ u timove, daleko bilo. Ali, kad smo svi odgovorni, onda nije odgovoran niko. Ono što moram da imam u svakom timu, moram da imam onog koji ima najveće oblasti. Šta znači, ajde i to isteram, šta znači demokratija u donošenju odluka, to sam vam ostao dužan. Demokratija u donošenju odluka ne znači nadglasavanje, ne znači preglasavanje. U jednom timu moram da imam onog koji ima najveće oblasti. Evo sad zamislite, evo ovde koliko nas ima, o nečem pričam. Međusobno se poštujemo, slušamo jedni, drugi i tako dalje. I mi svi dođemo do zaključka da je ova stolica zelena. Ali Boris i dalje tvrdi ona plava. S kojim stavom ćemo mi, idem ekstrem, s kojim stavom će se završiti ovaj sastanak? Da li je zelena ili plava? Čekaj, ovo je važno. Čekaj, onda idemo na ono dečje. Pošto nas onda on zove, tako uvek će da bude sve po njegovom. To je ono, kada neću da ti igram, njim uvek je sve po njegovom. Znate ono kad se deca pozvađaju jedinstveno. Ne možemo da imamo kolektivnu odgovornost. Da sam uzeo Borisa, on odgovara onima koji su ga postavili. Za to kakve ćemo odluke donositi. On sedi i priča i sluša ideja, teorija. Kaže, stari grčki su rekli da ljudi različitih znanja, interesa, bla, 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 dovoljno dugo zajedno pričaju, oni dođu do konsenzusa. Ja nisam bio sa starim Grcima, ali ne vjerujem da su oni imali dovoljno vremena da pričaju i da dođu do konsenzusa. A za nas, u vremenu brzih lavova i promena, znam da nemamo vremena da dođemo do konsenzusa. Mora da bude u timu jedan koji ima najveće oblasti i koji isprav toga preuzima najveću odgovornost. Još jedan put, dete je tu, bori se demokratija. Da kaže, da dobije, ali ne možemo, znate to nekad, ljudi, nije bilo, ako nije po mome, onda nije demokratski.
Ako nije po mome, ako nije po mome, onda nije demokratska odluka, jel tako? Ili sam nekad imao u nekim situacijama, kad ljudi dođu, pa nešto tamo igraju neke igrice, kao ilustraciju, i onda jedan čovjek se reći, čekaj, ako je to tako, kaže, ja moram da promenim svoje mišljenje. Čekaj, rođače, ako smo svi došli na sastanak da ne menjamo svoje mišljenje, pa koji vraga dolazimo na sastanke, ja tako, ne vidim, ne razumem. Kad još jedna. Neka Danijela iz Beograda, se dugo znamo, me zvala, sjećam se da je bila sreda i novembar je bio mesec, ali više ne znam ni koje godine, i kaže, možemo da popijemo kavicu, ja kao može, kaže ona meni, nisam htela, kaže, od 6. meseca je direktor na kolegiju koji imaju utorkom, je došao sa nekom idejom da nešto počne da se radi i kao, evo, od 6. meseca mi razgovaramo o tome i privatno se znamo i na kolegijumu nekoliko puta, ali, kaže, jučer kad sam se zvala, on je rekao na kolegijumu da od nove godine kreće tako da se radi. I kaže ona meni šta, da, i kaže, ja Boris nisam pametna, šta ću, kako ne znam, pa Boris se ta odluka ne valja, to zbog ovoga, to zbog onoga, ja ne znam šta da radim od nove godine. Ja kažem, od nove godine krećeš i radiš onako kako ste se dogovorili. Ona kaže, nismo se dogovorili. Ja kažem, jeste dogovorili ste se. Izvini, ovaj primjer treba da je u knjigi iz mene. On odgovoran vam rekao, pričali ste 6 meseci. E sad, ako nije po mome, onda se nismo dogovorili, jel tako? Dogovorili ste se. To će da propadne firma. Ja kažem, daj otkaz, ženo, spašavaj se. Ako ti znaš da će da propadne firma. Ja pa ne mogu vam dvojiti da će. Onda sedi i čuti i radi opet prst oko kako ste se dogovorili. Znači, molim još jedan put. I od vas koji ste voditelji, bit ćete voditelji, hoću da vašu. Možemo i da glasamo. Kaže, Boris Kolasilić, ja mislim da je plava, dobro, idemo sada na okej. Ali gore nismo svi odgovorni, uvijek je jedan. Ona osoba koju moram da imam u timu, da bi povećao verovatnoću, odnosno prva osoba koju moram da imam u timu, da bi povećao verovatnoću, da dok donosim odluka bude sprovedena, je ona osoba koja ima ovlasti. I to je jedna osoba, ovo A pišemo od engleske reči authority, ovlasti. Koga još moram da imam u timu, da bi povećao verovatnoću da dok donosim odluka bude isprovedena? Trebaju mi oni koji imaju moć. Trebaju mi moćni ljudi. Hajde ovo da probam da vam u ovom trenutku možda okrenemo ono kako se obično doživljavaju moćni ljudi u firmi. Kad se priča o moći, onda ljudi obično dignu glavu i traže na vrhu hijerarhije moćne ljude, a ja kažem, nemojte gore tražiti pravu iskonsku moć u kompanijama, pravu iskonsku moć u kompanijama tražite to. Kome više treba da bi bio uspešan u svom poslu? Da li ovaj konobar više treba šefu sale da bi on bio dobar šef sale, ili šef sale više treba konobaru da bi on bio dobar konobar? Jednako. Šef sale treba konobar, odnosno konobar više, što god se više penješ u hijerarhiji, to tvoj uspeh sve više zavisi od sve većeg broja ljudi. Ko treba upravnik u restoranu? Treba mu šef sale, šef kuhinje, onaj što ide nabavku, ona spremačica, pa ispod kele. Što god se više penješ u hijerarhiji, to tvoj uspeh sve više zavisi. Ajde ovako, davno je to bilo, nismo imali ove Wi-Fi-eve i ne znam pojma, na onaj svet internetski smo se penjali putem neki ADSL, ne ADSL, nego onaj dial-up, da se toga više veća, jel' tako? Na to je bilo ti pritisneš, pa onda slušaš i kad znači popeo si se na onaj svet. U ta vremena velika agresivna reklamna kampanja vodećeg internet provajdera tamo kod nas, znači i dan danas imam traume, vaš kontakt sa svetom, tako je počeo da stresen, znači sa svih strana je bilo vaš kontakt sa svetom, jel' tako? Upališ utakmicu, buuu, vaš kontakt sa svetom, film, buuu, vaš kontakt, zadnja strana, prednja, skoro frižider, ako to je buuu, vaš kontakt sa svetom, neko milione potrošio da mi objasnite moj kontakt sa svetom, odlazim ja,
da platim za sebe 10 sati da budem na internetu, zamoli me koleginica, tada se bilo par firmi, aj Borise, molim vas, donesite predračun da ona plati, jer tako da se to faksu neko zvalo, i to se više neki ne sjećaju, pa izbledimo, ne? Kao ja kao dobro, sve će ona nazvati, važi, ja ulazim, ja zaplatio svoje korporativni deo, dobar dan, ulazim, ja sedim neko simpatično mogu žensko čiljade, ja kažem, ja sam odad, jeste, zvala je koleginica, kaže, da zvoni njoj telefon, da nije svako ima mobilnik, ona nije, da zvoni njoj u tom trenutku fiksni telefon, ja sam odad, halo, kaže, ništa je on na poslu, početak obećava, je tako? Nego je pita šta radi, ona kaže ništa na poslu. Ništa na poslu. I kreće lagana konverzacija između nje i njene prijateljice koju sad ja presluškujem šta radi. Hvatim ja nije, ona nije čula 2 dana i krenu na njoj objašnjava da se razišla s nekom Mikelom koja 2 godine zavlači, neće da je ženi, ona je kapirala i ona se sad tako razišla se s njim, ja sam uglavnom da ne zaplače, njih nasmatala, spusti, slušajte, sad ćemo mi da oštampamo, da nema vidim gleda, da mi otprintava tu fakturu, gleda onaj monitor, šta je bilo? Pao sistem. Dok je ona pričala, pao sistem. Dobro, nije problem, sad će ona da zove ove iz IT-a, da dođu da dignu, oni za 20 minuta smo već bili tu, dignu sistem, udri ona print, gleda onaj štampač, šta je sad? Nema papira. Ali oni su jedna organizovana firma, ona je potpisala prednalog za predtrebovanje i njih 4 parafiralo i ja bi se za 25-30 minuta već i papir bio tu. O čemu vam pričam? Ko ima milione nad onim kampanju njihovoj, mi smo baš kontakt sa svijetom. Oni tamo svi dole. To je ta ideja, moć se, mladi ljudi smatraju, ma to je ti meni ovlašćenja, hoćeš da vidiš bez ovlašćenja, bez ovlasti, nemoj nigde ni da krećeš. Ono što je bitno da razumeš jeste ovaj deo, da donosiš odluku, ubaciš ključne ljude u lancu sprovođenja. Zašto? Zbog ovog pitanja moći. Ključni ljudi, da budu, dok kuvaš čorbu, ubaciš čorbu, ljude u čorbu. Direktor jednog ozbiljnog srednjeg preduzeća, mislim da je bilo proglašeno i za najbolje, ja dan na pozvu, ja ulazim, on s vrata kancelarije maše ovako jednim dokumentom. Ovo je dokument razvoja naše tvrtke, ja sam potpisao 6 sedmica, subotom, nedeljom, popodne, i opet početak obećava, subotom, nedeljom i popodne. Subota, nedelj i popodne su za slobodne aktivnosti, a njemu je strateško planiranje slobodna aktivnost, tako, pisao je popodne, i onda ljudi, ono nikog nije išao, tako se nije vidio prijatelje, nije ženi prilazio, nije vidio skoro, 6 sedmica je on pisao, ovako ljudi, ali moji, to niko nije ni pročitao, a tamo ni sproveo. To što nisu pročitali nije lepo. Čovjek piše, ne čitaju, stvarno nema smisla. A to što nisu sproveli nije ni čudno. A ja budem grub. A zašto da očekuješ da niko sa velikim entuzijazmom sprovodi tvoje noćne maštarije? On malo lebdeo i tako, povitom neće da sprovodi. O čem priča? Vraćam se, pričam o tome da povećam vjerojatnoću, da dok donosim odluku, ta odluka bude sprovedena. Moram da imam ono ko ima oblasti i moram da imam one koji su ključni u lancu sprovođenja. Ajde uzmi svojih 5 ljudi, 10, pa s njima sedi dođe do jednog takvog dokumenta. Jednim udarcem 2 moje moraš da ubiješ. Prva je mora biti pametnije i druga je nije pametnije, gde naše paket tupane, da mu baš ništa ne mogu reći, jel tako, nešto pametno. Pametnije nego kad piše sam. A druga je, drugačije će se ljudi odnositi prema pametno. To nije tu smo mi onomak pričali. Vraćam se po onome što sam rekao. Zna se ko ima ovlasti i ako ćeš, zna se čija će biti poslednja. Koga treba još da imam u timu da bi povećao vjerojatnoću da donosim odluku da odluka bude isprovedena? Onog koji ima ovlasti, one koji su ključni u lancu sprovođenja i ovo I je od engleske reči influence, ovo fair power, ovo je ovlasti od authority i one koji najviše znaju o problemu. I ome neću sad da pričam, a i nemam puno šta da pričam. Znači, one koji ima ovlasti, oni koji su ključni u lancu sprovođenja i oni koji najviše znaju o problemu. Šta se dešava kad se okupe takve 3
grupe u jednom timu. Kad se okupi onaj koji ima ovlasti, oni koji su uključeni u lancu sprovođenja i oni koji najviše znaju o problemu. Ovo ću posmatrati, diću na najviše mogući nivo, završavam za 10 minuta, evo mogu, koliko sad? 15 godina. Za 6 minuta. Izdržim. Dižem na najveći mogući nivo, dižem na nivo kompanije. Možete li se složiti sa mnom da u svakoj kompaniji postoje 3 grupe? Jedna je jednočlana grupa koju predstavlja onaj koji ima najveće oblasti. Ko je taj koji ima najveće oblasti u bilo kojoj, kako se zove taj? Jedan koji ima najveće. Predsjednik uprave. Direktor, predsjednik uprave, tako ima različite. To je direktor. Možete li se složiti, ali sad ću ovo da proći, da podelimo da u svakoj firmi postoji direktor, da su predstavnici moći i radnici i da su ovog stručnog znanja stručnjaci. Da napravim nedovoljno preciznu podelu na direktora, radnika i stručnjaka. Jednom su me drali, šta to znači da stručnjaci nisu radnici? Nisam rekao da stručnjaci nisu radnici, da radnici nisu stručnjaci, da je direktor neradnik i nestručnjak. Direktor, radnici i stručnjaci. Da postoje te 3 grupe ljudi. Evo, možemo. Kakav konflikt postoji između ove 3 grupe? Ja ću. Između ove 3 grupe postoji konflikt interesa. Različiti su interesi. Šta je interes direktora? Šta je njegov interes? Da ostvari firma što veći profit. Profit! Mislim, oni nisu strašni. Šta je interes radnika? Plaća? Mislim, plaća je. Šta je interes stručnjaka uz plaću? To je bilo neko usavršavanje, da rade neko novo, da odu negdje napred, da nešto vide. To su 3 različita interesa. Legitimna 3 interesa koje postoje. Šta je problem? Ovi interesi su međusobno prostavljeni, nešto su i promenljivi su, a su suprotstavljeni. Ako ovaj hoće da ostvari veliki profit, onda ovi ne mogu baš da imaju velike plate i ovi da se švrstaju po svetu. Ako ovi imaju velike plate, onda će ovi sad ima još dodatno, što cijelu stvar komplikuje, majko mi ljubim. Ako firma pravi 100, neki. Koliko treba da svi budete zadovoljni? Kaže, treba nam 150. Znači, rešenje je napravimo 150. Nije. Zato što ono trenutka kad bi napravili 200, onda bi prohteva bilo za 300. To je još dodatna stvar. Čovjek taka životinja, što ima više oči. Sad, kako odavde da se izvuče, majko? Ne može da kaže, ne postoji, ja tako ne mogu. Ovo se zove konflikt interesa. Konflikt interesa ne može da se reši ako smo kratkoročno vezani za jednu firmu. Ako smo svi ovde od danas do sutra, onda ko šta drpi. Ima 100, naša prohteva za 150, nema za sve, ko šta drpi. Nema dovoljno. Da bi se razrešio konflikt interesa, moramo za organizaciju biti vezani dugoročno i dolazi sledeća reč koja se zove uzajamno poverenje. Šta znači uzajamno poverenje? Danas ćemo da povećamo plaće, sutra će ovi da se švrstaju po svetu, kako se će bude isplaćen profit, ovo, ono nam dugoročno. I sad dolazimo na sam kraj, kad moramo prvo da nam se pojadam, kad smo ja ovo prvi put učio, negde shvatio, pošto i vi sad shvatite na što vas navodim, da je ključ uspeha organizacija u poštovanju i poverenju. Prvo da vam kažem, ja se jako zabrinuo što nisam ostao strojarski inženjer. Mislio sam pričam 95, 6, 7. Nešto ti, Borise Vukiću, treba najesti i bruha od ove priče. Hoćete da budete uspešni, kako? Poštovanje i poverenje. Ajde, gdje si bio došla? Mogu da si i ti došao. Poštovanje i poverenje. I priznajem vam, kad je došla ova tema pre tih 20 godina, ja idem u patosilu plafon i samo da prođem da me neko ne pita, ne digne ruku da mi je postigla poruka, gdje si ti? A sada, s takim nekako sedem, pa gledam svakog u oči i kažem, gdje ste, dragi moji?
ključ uspeha organizacije je u poštovanju i poverenju. Ko mi ne veruje, nek popriča malo sam sa sobom o nekoj firmi koja je propala, a on zna da je propala. Pa nek sam, nemoj naglas ništa da odgovara, nek odgovori zašto su propali. Pa kaže, nisu verovali jedni drugim, ovaj maltretirao radnike, tretiraju kod stoga. Ovi su, aha, tako. A ja vam kažem, ne znam koliko su oni 40, 50, ne veze. Zajednički imenitelj tih razloga koji su sad u vašim glavama jeste propali su zbog nepoštovanja i nepoverenja. Sad je ovako inženjerski. Ako je ključ uspeha, neuspeha u nepoštovanju i nepoverenju, gdje onda dođe ključ uspeha, a negdje je sasvim logično u poštovanju i poverenju. I da ne bude ovo propoved, ovo sam ja skicirao, ovako ćemo, a ne ovako. Ne, ajde skroz. Da ne bude ovo propoved, ne smatram da se poštovanje i poverenje uvode tako što ja dođem i pričam o priče. Verujte jedni drugima, uživajte u razlikama i tako dalje. To, tako se ne menja ponašanje ljudi u organizacijama. Nigde se ponašanje ljudi ne menja pričom, ne menja se, to su oni, kad država, kad menja, pokušava, kad idete billboard, tako, kad država šalje nešto kod billboarda, to je meni uvijek zabavno. Ono, najzabavnija, ono, i dalje ne znam, kad počne školska godina, da li to u Hrvatskoj, ono, brat Pavlica sledeći put bude, ali mi u Srbiji imamo oko 1.9. kad počinje, onda uvek pored škole okače billboarde, nemojte gaziti đake prvake, tako, ili ono, stoji policajac, gaza mene, deca ne diraju. To je u normalnim državama. U normalnim državama ljudi stanu i ne samo pred, kad kreće prvaci, i onako to sa billboardima i, ajde, najilustrativniji i onako davno iz Bosne Jadne, ne sećam, bio je dugo billboard, preko Sokolca, kad je prema Sarajevo, to je baš onako, snima se oko jebina, i stoji billboard, vratite oružje. Evo, pomislim, jedan seljak kupio cigaru, jel tako, gde kupi cigare, ovdje billboard, vratite oružje. I trk kući, lopatu, pa, jel tako, kad je na billboardu. Tako i, ono, kad se vraća oružje i kad se ne gaze pešaci i kad se poštuje, pa kad se uvedu nekakva pravila, nekakve procedure, odemo u neke civilizovane zemlje, i one tamo, koji se rode s tim da stavljaju na pešački prelaz i ne podim na pamet, ni da uzimaju oružje tamo da vraćaju, kad postoji nekakva pravila, nekakve procedure. Ono, sad samo da opet idem na tanku ivici da ne budem zgažen, ali jedna, jedan billboard da vučem paralelu sa tim building programom. To je meni zanimljivo, da pokupe ljude ozbiljne, odvedu ih u šumu, i onda ih drže 2 dana u šumi, gađaju se vodenim brojicama, i onda kad se vrate odande, onda će više da veruju jedni drugima i jer se biće rumenje su bile na svežem vazduhu i bolje će se staziti u šumi, tako? To su ver plazike. Ne menjaju se organizacije. Kako se sad, ne bude Boris Plivaš, kako se menjaju? Tako ćemo da definišemo nekakvu zajedničku viziju. Da mi to treba da radi. Od gore, pa iskomuniciramo na dole. Tako što ćemo da definišemo organizacijsku strukturu koju ćemo imati jasne nadležnosti, oblasti, odgovornosti, na to kačiti nekakav sistem nagrađivanja. Da, tako što ćemo imati i procese, i kako donosimo odluke, skraćenja. Da, tako što ćemo voditi računa i kakve ljude zapošljamo i edukujemo ih, i idemo im, ići ćemo i na izlete, ići ćemo i na tim buildinge, nije problem. Samo pričam, nije jedno od ovoga, pričam da je to rad na 4 fronta. I zajednička vizija, i podešavanje strukture, i proces i donošenje odluka, i rad na ljudima. To se sve zajedno zove organizacijska transformacija, koju stalno moramo da radimo. Zašto mi treba rad na jednom, drugom, trećem, četvrtom? Da bih imao veći nivo poštovanja i poverenja. Šta će mi veći nivo poštovanja i poverenja? Da bih imao konstruktivne konflikte. Otkud konflikti? Usled naših različitih stilova i naših različitih interesa. Otkud različiti interesi?
Da bismo povećali verovatnoću donošenja odluka, da bismo povećali verovatnoću da odluka bude provedena. Zašto moramo da donosimo, povećamo verovatnoću donošenja i provođenja, da bismo rešavali? Šta da rešavamo? Problemi. Otkud problemi? Usled promjena. Dokle će da bude promjena? Dokle god budemo živi. Eto, hvala.